Činamo. Starting game. Evo ga. 5, 4, 3. Skipad. Loading game. Evo ga. Sad ćeš vidjeti to je ili ne. Mogu smo to fail. Ući ćemo, ne. Odkočimo. Odkočili smo ga. Ovdje ćemo ući. I sad ću da vam pokažem ovo. I sada vidite. On se skrši. Izvinite ljudi, pala kamera. Vidite, totalno se iseče. Pokazat ću vam sada ovo, sad ćete osjetiti da ga napadnu i on će da ima bubujicu. Jel vidite ovo krv? Evo vidite to. Vidite, to je krv versus iz bole ose. Pokazat ću vam drugi traj. Ovo. Vidite to, ja znam što je to, pa smerovac je. Vidite, totalno ga iskrše. Totalno će biti mrtav. Ako hoćete ukucati ovo igricu, ukucite a10.com. Sad ćemo da vidimo ovo. Da, pa znam što je to. Idemo jedna pesnica tu i iskršenje. Malo mi je koči kompjuter. Zato što sam ga neko kupio. Vidite, totalno će se ugušiti. To je star kompjuter. Znači mi se koči, ali ne znam. Pogrešio sam, rekao sam da ću da sam ga kupio, ali nisam. Ću ga popraviti nekad. Pa neće da se koči, pa... sad ću vidjeti šta će da se desi. On će totalno da se uguši. Evo, da čekajte. Ne, ovo ti ništa da ću reći. Ja ću mislim da ću se uguši, pa da su ovo igro odavno. Šta je ovo? A vidite šta je to? To je ovo, to osjeća. To je nešto kao, kako se kaže, ono što baciš, kao frisbee, nešto tako. Šurken, da. Sad sam se sjeću. A sad je da se uspela, vidite. Vidite, točno da se uspela. A sad ću ovo vam pokažem, to su mušice i vidite, sve ga ubile. Sad će bude totalno krv. Vidite, tu su mušice ostale na njega, sad ću mišati. Da, to su mušice. Koje lete na oko. Znači, sad ću da vam pokažem drugo. Ovo. Totalno će da mu bude svetlo telo. Evo ovo, sad ćete vidjeti što sasvim se desi. On će totalno da umre. Ali će da bude živ. Vidite kako se drži, ali samo što je okreva. I ovo je zadnje. Sad ćete vidjeti, totalno će da se zapali. A da imamo još dole. I sad ćete vidjeti kako će onda se ugasi. Vidite? Ugasilo će. Znači, ja sam se vratio skroz gore. Onda jesam, vratit ćemo ga. Sad ćete da vidite. Sad ćete da vidite. Moću znači da izađem sad. Možemo da stvaramo predmete kao tortu i da zapalimo. Kao da bude srećen Nova godina. Znači tako, rođendan.
I kada ćemo to trio. I kada ćemo, znači, krnito resting. I... Što sad je ovo? A da, može ovo. Jesmo. I vidite, ovdje imate da menjate stvari. Ovo ćemo da izbrišemo, ovako ćemo da ga stavimo. I sad ćemo da stvarimo čovjeka. I vidite, ovo se stvara. Tako. I vidite, ovo ću tu da pustim i gledaj. On će da se skrši. Kako nije se skršio? Evo ti. Znači sad ćemo da nađemo drugi predmet. Gdje su predmeti, ovo su neke mašine, još tamo. Čekaj. Blizu sam toga. Idemo. I tu ćemo da uzmemo skateboard. Treba letiti skateboard. Sad ćete vidjeti. Kako ćemo ovo. I kako ćemo ovo joint. Njega ćemo da ga ćemo kriju. Stavit ćemo ga na skateboard. Stavi ga na skateboard. I da, sad ćemo ga ukočiti. Uzet ćemo konopac, zavezat ćemo ga za ovo. Neće trajati dugo. Možda ćemo snimati još 2 minuta. I sad ćemo da otkačimo na ime. I vidite, on će sada poleti. Samo da uzmimo. Radi, zavezao sam ga za pod. Meni se normalno. Uzet ćemo... Moramo da mu odsečemo noge. Znači, uzet ćemo 12. Otići ćemo na dole. I odseći ćemo mu nogu. Odseći mu da ne bude više spojena. E pa vidite, on će sada da leti. I vidite, letit će brod. Vidite? Samo što se neće, ajde leti. Sinko. Znači, naći ćemo drugo nešto. Vidite šta ovo radi. Ovo ako vi pokušate u stvarnosti, ali to ne postoji, ubit će vas. Znači, totalno vidite. Pucajka. I ovo da krenemo na drugu stranu. I kada ćemo, yes. Da vidimo, da ne postoji. E pa znak, stigla sam do ovdje, sad ću vam pokažem ovo, šta ćemo da nađemo. Ovaj mečak ćemo da stavimo tu. Uzet ćemo to. Stavit ćemo ga. Evo. Tu. Tako da će tako da postane. Uzet ćemo to. Tu ćemo ga. To ćemo tu da stavimo. I sve ćemo da odmazimo. I vidite, to će da slami ovo. Znači, totalno više neće da radi. Ja se ovo ponovno. Znači, sad će da on pogine. Znači, evo ti. Ne, mislim da to čekam, da se da te bockam.
Znači da se uspavaš. I sad ću da završim epizodu, samo da vam pokažem šta će da se desi kada mu ovo uradite. Znači, vidite, dijamantski kamp iz Minecrafta. I pustit ćemo ponovo. Uzet ćemo kamp. Ukočit ćemo vreme. I stavit ćemo mu kamp u ruku. I sad ćete vidjeti šta će da se desi. Stavite ovako i evo ti jedan ovdje. I ako sam se vidjela epizoda, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!